Do trenutka kad sam video prvi put Darka Miličića, impresiju koju sam ja imao, ja sam mislio da je to Indijanac koji nema pojma sa životom. Kad sam ga video protiv nas, kakav je to potencijal, kakav je to šut, kakav je to pregled igre. Znači, tad je imao stomak, njemu nabace loptu, ovoliko iznad koša, on je hvata, on je kuca. Tad je već bio prestao da igra. Ja ga uhvatim, on nije ni znao ko sam ja. Ali kad je Čika Mirko počeo da baca one, kaže, Muta, pjeca ti madrana, jer si ja bata sled tvoje bojlere. Opijamo, kažem, ko sam on gleda. Bilo je ozbiljno nadmudrivanje i posle utakmice, posle ja bavio menadžerstvo, rekao, Dare, duže vraćaj se da ti nađemo kinu za par miliona. Da ga taj dan nisam video, ja bi ostao u uverenju da je Darko Miličić Indijanac. Taj dečko, toliko košarku zna. Ja ga prvi put video, nije se potrefilo, znači bio, on bio, ja bio u Evropi, nešto ja mnogo nisam ni gledao, taj NBA. A sad da se skine, evo sad igra neke, kako se zove, Toranske. Pa sad bi pomogao Zvezdi i Partizan.